vi ste meni rekli da ja kreiram stvarnost, o kako jeste. Ovde nema kreacije. Ovo je samo imitacija stvarnosti i to loša. Mogu da ti pošaljem jednog s televizije da te intervjuiš. I baš tada dođu i dva uterivača i traže da platiš. Kakve uterivače? Vrlo antipatične. Čak su i meni gadni. Mogu da budu u crnom ako želiš. Pošto se zatekao, ovaj će da snima kako te biju i tu decu kako plaču. Ti ćeš posle da izvadiš lekarsko uverenje o povredama i bit ćeš uveče gost na vestima. Usred grobne tišine, predizborne, čuće se samo tvoj glas. Prikazat ćeš povrede na glavi i zumbirat će se lekarsko uverenje. E, to se zove kreacija. A odakle uterivači? Iz banke. Ne čitaš novine, Pantiću? Ja sam pročitao. Sad, posle opomene, šalju uterivače da skrate proceduru. Samo što i drugačije zovu. I biju? Za sad još ne. Ali ti ćeš da ih isprovociraš. Normalno, iznerviran si, povređen u svom ljudskom dostojanstvu. Uzmi kafu, kume, ohladit ćete se. Hvala ti. Što ja sebi ne bi odsekao prst? I zakucu sebi ekser u šaku, po sistemu uradi sam. Kume... Sam svoj majstor, čo te bre? Šta će meni vaša pomoć? Izvoli, izvoli. Seci prste, zakivaj sekserima. Ali prethodno, vrati pare. Ti si, Pantiću, moja investicija. Verovatno promašena. Da bi dogurao do cenzusa, treba da isforsiraš još 12.000 glasača. Koliko? Najnoviji podaci. Za 5 dana. Za 5 minuta, Blagoje. Nekada se u politiku ulazilo posle dugog školovanja ili dugog robijanja. Sad može i direktno sa buvljaka. Ovo su tvojih 5 minuta, ali moraš da ličiš na one očajnike čiji se stanovi prodaju da bi platili struju. Njih je najlakše isfolirati. Nemaš biografiju, nemaš više para, moje si potrošio, izgledaš očajno, gledaš izgubljeno i ako imaš malo pameti, poslušat ćeš moj savet. Meni se čini da je predlog interesantan. A ovoga da skloniš od kamere, za ovu priču suviše uhranjeno.